Posle velikog uspeha i prvog mesta na okružnom takmičenju, Jovana Milaš, učenica 8.2 razreda osnovne škole Simeona Ranicki u Staroj Pazovi, ostvarila je zapažen rezultat i osvojila drugo mesto na republičkom takmičenju iz engleskog jezika koje je održano u Svilajncu. Jovana je osvojila 63 od maksimalnih 65 bodova. Takmičenje je bilo jako lepo. Test se sastavio iz 4 dela. Prvi deo je bilo čitanje sa razumevanjem teksta, drugi je bio slušanje sa razumevanjem teksta, treći je bio gramatika, a četvrti je bio usmeni i svi testovi su bili eliminacioni, znači ako se ne prođe usmeni, ili odnosno ako se ne prođe gramatika, neće se ići na usmeni i tako. Sad, na čitanju i slušanju sam imala maksimum, na gramatici sam imala jednu grešku i na usmenom jednu grešku na leksičku tačnost. I sve ukupno imala sam 63 od 65 bodova. Jovana kaže da je očekivala ovako dobar rezultat. Jesam, zato što smo se ja, nastavnica i ja, jako mnogo spremale i trudile smo se da uradimo, ali svakako sam se iznenadila. Jovana je već počela sa pripremama za završni ispit. Planira da upiše gimnaziju Branko Radičević u Staroj Pazovi.